Mimi Fau. Mimi, move. Μόλι. Mimi Fau. Mimi Math. Mumif. Hey, Math, jel to govorit? Ovo je, dečko, besplatna lekcija. Nauči je i zapamti. Treba će ti možda u budućem životu. Da li si primetio kako kod nas na televiziji, kad god treba da se proguta, što onaj reče, najveća žaba, uvek okrive Mimi Fau. MMF. Mimi. Na nemačkom je Mimi Fau. Šta ja znam? Nismo mi hteli, oni su nas pritisli, mi smo se koprcali, na kraju nismo mogli. Šta ćeš? Mimi Fau? Pitu pristo. Dobro, ajde, moj ti. I drugi savjet da ti dam. Ti treba čvrst da budeš, a ne mekan tako nikakav. Udaraj se ovako. Očvrsni. Ajde. Ajde, udaraj se. Ne moraš, dobro, odbolje.